Zumirala je. Ne treba to uopće zumirati. To vidiš zumirala je. Šuš materno. Jebo ti mater dan čpuk. Pička ti materina. Muzika, muzika. Šuš ti mater. Ali sam ja njih s granatom. Dobro je. To ima oružje. Mrš. Mrš Soton od mene. Je to robot jebote. Ne znam stari, ali ne predaje se. Pa to je ovaj Sonic. Sonic je to jebote. To je Sonic rasa. Nasio. Čuto! Kad je robot jebote. Išoš mater otpornu granate zveždere. Znao sam da je neki trik. Čime neki... Kako je ovo kurac? Jer ovaj to puška ima grude. Filmić, ja sam tu unutra, evo glas u glavi, uđi unutra. Napokon si mi iz glave zašla, jebem ti sve. Dečki. Dobar doček, mamu vam jebem. Niste trebali, inače ne slavim. Au. Pa makni se stari, neću pucat na tebe, pucat ti na njih rađe. Koja pička materina, kaj je to friendly bilo? Ja sam mislio da smo dogovor stekli. Koji kurac se dešava, uzbuna jebema mater. Evo ga, i tu boš trebalo 4 reaktora uništiti, waypoint budete. Nation? Pa veli mi da run away, bog te jebo. Sad bude ti ova rekla 4 i tako, kako boš trebalo neke. Ko dojdeš do njega i klikneš se neke i to je to. Kanda kurac u pičku sisu dinamotina. Na celom prokletom rodu mora biti tih sranja. Vidiš, sad su ti označeni na mapi, sva 4. Oj, srce. Tu gore se popi. Ne, Moraš tu na kantu. proklete kante, jebava materi vama malim živinama. Moram prvo na ovu. Bravo, ja! Na drugu ne može! Moraš sad se treba odskočiti, to se budre u nogu. Pa ovaj ne bre skočiti. Čemu to? A, super. Cijelo vreme napada dok to radiš. Mislim dok bilo kaj tako radiš. Ne idem do gore natrag. Ono to. Spužno po čovjek svetlo. Bog, mater. Opet problemi. Proklete skliske bačve jebene nuklearno reaktivne polime. Sad sam gore, a kak boš pogodil to? Pogodil bom, evo, dole, gore, a gore, nije bitno, znači ću se, znalaživ sam ja ovako. Ali boš, Kaj? sad si jedno otvoril, drugo zatvoril, uvek dok ti je jedno otprto, ti je drugo zatvorilo. No kaj je da napravim? Trebaš od taj reaktor razdesniti. Pa kak? Tu kliknuti, opet moraš dole i tak svaki put. Kaj je da dole idem? Da, dole. Tam kak samo ja skočil, ne tu dole. Ne kužim, kaj ti pričaš, mislim, izbor je... Nema tu fall damage, stvari da je.
O, granata. To je to. Trči, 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 idemo nazvati doner kebab.